Dobrodošli svi, još imamo i novi video. Kao što vidite po naslovu, danas sam opet snimim za Sarom. Smor, nažalost. A prvo što budete subscribe-ali njen kanal, dobro razmislite iz razloga što u ovom videu ćete vidjeti zapravo koliko je ono pokvarena. Nije istina, ja sam najbolja. Snijemo vam night routine Lea vs. Sara i uživajte. Jao, kako sam lijepa. Pa što sakom pa? Ma, nema veze, boli me ovo. Jao, pa nema se puna čime ću da perem ruke. Ma, uzet ću šampon. Konačno mogu da večeram. Oh, ne dođe, vola! A mogla sam i da pretpostavim da će ona to zaboraviti. Dobro, nema veze, ješću voće. Još što ću jedem sad kad nisam kupila hleb? Lea, što si ti jela? Pa ja sam jela voće. Voće? Ma ne mogu ja sad to da perem, bre, ajde. Ja ću ovo da jedem. Tako ćemo. Saro! Saro, moraš da dođeš onda da staviš sudove svoje u mašinu da možemo da je pustimo. Da li vam stvarno misle ću ja stavljam sudove u mašinu? Moram da uploadujem video, mislim, a iskreno ja gledam i se film. Ja i napokon imam vremena da odgovaram na sve predivne poruke na direktu koje sam dobila. Čekaj, šta je ovo? Zašto ne želi da mi se učita? Ne radi internet, ali bukvalno ne mogu da verujem. Samo što sam uzela telefon da odgovaram. Saro! Molim! Šta je sa internetom? Ne razumem. Bukvalno pokušam da odgovaram na poruke, ali uopšte ga nema. Nemam pojma, izgleda je crko. Jel ga ti koristiš možda? Ja? Ne. Dobro, čitam knjigu. Crko. Ne znam. Ja moram da stavim video i da skinem film, niko neće imati internet zbog mene. O bože, koliko su mi suve noge od mora, moram sada svaki dan da ih mažem posle tuširanja. Jo bože, ovo je potpuno prazno, pa Sara neće imati čime da se namaže. A dobro, nema veze. Bože, da čekam da se namažem mlekom za telo, to mi tako treba. Mg, svo mleko za telo mi je potrošila po 15. put, znači ne mogu da verem, neka kupi svoje već jednom. Pogaz je prazno! Oh, hej! I'll march over to that hotel room right now if you don't come here. Pate, Sara, nemoj to više gledaš, znači bataš tu stvari, ne mogu da spavam. Ali, Lea, uplašila sam se, pa nije to baš tako jednostavno. Ne, spavaj. Ne, ne, Lea, prekinula si mi film. A ne. Sve što se tiče ovog videa, ukoliko vam se dopao, obavezno ga lajkujte i obavezno se subscribeujte na moj kanal. Do Sarin, dobro razmislite prije što to budete uradili. Obavezno, obavezno. I vidimo se u sljedećem videu, čao! Ćao!